Ajde, op, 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 op. Ne, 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 tu, ne tu, na drugu stranu. E, tu, tu. Ide, ništa. Ide, si. Ajde, Andrej. Ajde, ne, ne, treba oči vezati. Nema, treba, treba, ajde, malo, čekaj, čekaj, malo i ti. Ajde, sad. Ne, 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 pa i retra. Dobro, ništa. Ajde sad, ne. Čavo puku. Čekaj, ti si. Da, ja sam od vrata dobila svoje. Da, stopu. Mama! Mama, sedma dosta! Ništa? Ajmo, e sad možete ovako upat. Ajde, nećemo se više okrećati da vam ne bi zlo došlo. Čvrsto. Ajde, da, vam zlo došlo. Sad lupajte. Ajde. Ajde, Andrej. Pekno! Pa rekla sam da nisam za lijepo, a ona. Budem, budem i nisam. Nista! Nista! Ajde, Andrej. Nećeš moći. Sad mi je dobro. Ajde, evo. Ti, Lea, Boga, četka ti ja sam. Ajde, s time lupaj. Ajde. To ti sigurno. Dobro, sad drugi. Ajde, Andrej, ti. Kako ga žao mi je, tako je. Nisam te magnita, ja ću to nosit. Jako, jako morate lupiti. Drugi put trauma, ne znam šta. Ne, pa neka za ja ne dosta dva svoje. Dole lupaj, dole lupaj, prema nogama. Pazi. Pazi, pazi. Dobro, sad pust malo njih dvoje. Sada ću ja isto. Dole ju moraš lupat, dole. Dole, Andrej, Lea, Petra. Čekaj, makni se. Bobrija, ja ću prstiti. Pusti njega malo isto. Ajde, dođe više, dođe više, dođe više, udirit će. Daj mi nožda. Lisa, pati glavu, Lea. Makni se, Lea. E, a sad ne bu pukla. Sad sam ti imao. Izvolite, pa kam je pet za prema. Dobro, kako si to slavio? Pazi, da nema pokša! Ne, da je dva dolka, da bi se namučio. Sada ti! Pazi me. Tu ćemo ga! To je liža tu će smeta. Pa lupu! Tu ga probuši gore, e, tu ga. Pa bi bila dobra na građevini kad treba ovaj kad se zvuči.
još malo, ajde. Neko novce, nije. Da, ima i to. 100 eura. Idemo svi onda. Skačimo. Sasto Bosima skopo. Pa zašto ti nas imaš kuće? Petra je dosta slatkiša. Ja ću dosta sada. To, Petra je dosta. A ti ovaj, nisi sebi ništa skupila. Pa ne ostignemo od Petre. E, bravo. Ule, Petra se mi stvara tu za svaku stvar. Bravo. To će ne se da gore, to ovo. To ti čurni. Na, mama. Ali mi gusi. A nam se sve u ravnik pa pa ne, baš po gusi, ne da možda kakao smrdi, a... Izveti noć. Ej, Andrej! Kako je? Buuu! Ima tam, ima svoj, ne može, ne znaš. Tamo ti.